ništa ne kaže. Jeste, upravo ste. Znači, to su neka pitanja koja... Dobro jutro, poštovani gledalci, dobrodošli u jutarnji program na našoj Balkan televiziji, emisija Uz jutarnju kafu. Moja gošća, ja pričam, ja sam namjerno ovako počela emisiju, obzirom na to da je zaista mnogo tema važnih koje ćemo danas na neki način obrađivati. I evo na samom početku, kad ste već vidjeli ko je sa mnom u kadru, ja ću to izvanično da uradim ovaj deo predstavljanja. Ljena Stanojević, autor jedinstvenog programa na svetu Liksoterapijska motorika za decu sa autizmom i poteškoćama. A vi, ukoliko želite da postavite bilo kakvo pitanje, možete to učiniti i na naš dobro poznati broj telefona 011-265-0485. Ljiljana, pre svega, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i vama i gledalcima. Kako ste? Ja sam uvek raspoložena objektivno, onako i pozitivno, vibracija. Da, je li ima razloga za optimizam ili ne? Pa, gledajte, ja sam uvek optimistična i kao bivši vrhunski sportista sam navikla da u životu trebate biti uporni. Ako radite nešto dobro i kvalitetno, da možda vas neko preskoči u nekoj fazi, ne primeti to što radite, ali treba biti previše uporan i ono što radite da volite i da se trudite najviše što možete i na kraju mislim da to primeti neko. Samo se ja šalim, kažem da ne doživim status nekih umetnika koji su tek posle poslovno dobili priznanje i zasluge. Ne bi vam se to baš dopalo, jel da? Da, da. Ne dopada vam se u stvari ta ideja. Ali dobro, nakon svih uspeha zaista koje je postigao ovaj jedinstveni program na svetu, to moramo da naglasimo, pretpostavljam da ste zadovoljni. Onako, kada pogledate sve rezultate, kada pogledate decu koja sada žive bolje, pretpostavljam da ipak vlada neko opšte zadovoljstvo. Gledajte, ja to zbog toga i radim. Znači, materijalni efekt nije neki koji sam se ja opredelila to da radim, s obzirom da nisam to komercijalizovala, ne reklamiram se da to radim za novac, nego sam se opredelila da radim kroz projekte koji nikad, naravno, ne nadoknađuju vaš trud i rad koji se ulaže. To je jako težak posao. Kogod ima dete ili u porodici ili pozna ili zna tim poslom, zna koliko je to teško, naporno i iscrpljujuće. Ali ja onda kažem, nema ništa lepše i kažem, Božje blagodeti, kada vidite da ste uradili za to dete što niko pre vas nije mogao i da je dobio neke, unapredio neke sposobnosti koje do tad nije mogao, niti mogao da vrši neke radnje. I onda to zaista nema većeg zadovoljstva da tako nešto možete da priuštite svojim radom nekome, zadovoljstvo toj porodici, unapređenje sposobnosti tog deteta koji proširi vidike, socijalizuje se, smanjuje agresiju, poslije ćemo pričati o svim aspektima zašto je to jedinstven program, ali kažem da je to sigurno kompenzacija za moj trud i rad koji ulažem. Ali naravno, ako nemam pomoći, onda to i ne može da opstane, morate finansirati to. Ja mogu da radim i besplatno, ali moji saradnici neće. Da, da, jasno. Mnogo je dece koja su u stanju autizma i sada gledalci su mi se javljali nedavno i pitali kako to da je sada sve više dece koje su autistična. Međutim, da li je odgovor u tome da se nešto promenilo, pa je onda stanje nekako učestalije, ili se zapravo ništa nije promenilo, samo je stanje vidljivije i počeli smo da dijagnostikujemo drugačije. Imate li vi ta saznanja? Pa ja, koliko sam pokušala da se informišem, dosta sam pokušavala, kod nas sam recimo u našoj zemlji našla na zid ćutanje, odbijanje, gde god sam zvala neku instituciju, ali ja lično radim svoje statističke podatke, ja sve beležim, pošto je to vid naučnog istraživanja, beležim i početne inicijalne sposobnosti dece i njihov razvoj, da se vidi koliko to napredilo, to je najbolji pokazatelj, da kažem, i monitoring i evaluacije rada. I niko mi nije dao nikakve podatke. Nekdo sam zvala bi od lokalne samouprave do nekih državnih organa. Pa tražila sam, recimo, koliko je dece registrovano s autizmom kod nas. Koliko dece dolazi u ustanove na prijavljuje, koliko oni imaju saznanja da ima deca, neće da prijeve roditelji. Znači, apsolutno nikakav podatak ili institucija, ako znam da imaju te podatke, ne možete doći. A ako sam ja surfovala i ovako literaturu nalazila, postoje podaci da su 2000. godine je registrovano da se rađa na 2000 deca jedno sa autizmom. Dobro, 2000. godine. Da, naučna saznanja o autizmu su na nuli. Naučnici apsolutno nisu pronašli, vi znate da biste pronašli lek za bilo koju anomaliju, bolest ili kako se zove za autizam, kažu da nije bolest nego da je stanje.
i apsolutno nisu odmakli. Niti znaju uzroke, niti sve posledice, aspekte autizma imate na stotine vrsta. Sve to je individualno vezano za određeno dete, mada oni imaju određene, naravno, aspekte koje ću vam posle pogledati, koji su tipični za autizam. Ali pored toga svi imaju neke individualne još karakteristike koje se drugačije, imaju drugačije reperkusije. Sada, po najnovijim istraživanjima, se rađa u proseku u svetu na 80 dece jedno sa autizmom, a najviše u Americi, Velikoj Britaniji na 68. Što je alarmantno, vide epidemije maltene, ali naravno javno se ne upozna na taj način. Nemamo mi puno informacija da se neko bavi time i da mi možemo da saznamo to. Apsolutno, to ako istražujete, malo više saznate, ali da vam ponudi neko ovako javnost. Zašto neko to krije? Zašto bi se to krilo? Da bismo problem rešili, jel tako treba da ga dijagnostikujemo? Naravno, naravno. Gledajte, uopšte je u društvu, ja moram to da kažem, mada se ovo mnogima neće dopasti, ja sam osoba koja uvek kaže ono što mislim. Dobro. Nažalost, i mediji, da biste nešto mogli da stavite u eter, da narod sazna, znači moraju da budu uključeni mediji. Mediji to prenose, da gostujete, da prihvate vaše pismene izveštaje, da se bave time. Ja sam, recimo, imala slučaj, ne mogu da kažem, ima dosta vaših kolega koji su zaista dobronakloni i koji kažu da to treba da se čuje pa me pozovu, a ima i slučaj da ste imala vrhunskih novinara, znači u našoj sramote, da kažem ime, to je bila degradacija kompletna, koji su mene zvali, da sam bila vrhunski sportista, a gde sam ja trebala da dođem, dogovarala se da pričam o ovoj temi, autizmu i toj decimom radu, gde je ta osoba rekla, pa čekajte, imate mnogo bolje rezultate kod sportista, ne da pričam o tome koga interesuje autizm. Eto, mislim, neću dalje da dodajem. Mislim da je to dobra informacija što je kažete što nema u javnosti. Svi su, kad se pričaju i to što ja radim, kažu, jao, to je fantastično, to je divno, svaka vam čast, kako je ta borba, kako imate energije. A kad treba neko da pomogne, verujte, niko nam, ja nemam donatore. Koja vas rame boli od tapšanja? Levo ili desno? Oba. I leđa. Ali apsolutno niko, mi kad imamo taj lik sa Open, svetski kup, mi ne možemo, sem pekare Toma, nama niko neće da da pecivo i ovaj. Ne novac, dakle, nego... Mi tražimo i opremu, znate, mogu da nam poklone dresove za to, mogu da nam donese sokove. Delta voda nam daje vodu za decu i tajac. Znači, jedino ako se sad ostane pođe da molite sebe, baš toliko neću da ponižavam. Znate, ako za ovu decu radim mnoge stvari, ali da baš budem toliko, znate, dosadna da neko kaže pa treba biti možda uporni, dosađivati, mislim, to baš ne bi radila, eto. Da, nemoguće da ljudi nemaju, to se radi o dobroj volji. Mislim, obzirom na to da znamo za šta se sve izdvaja, šta se sve sponzoriše. Sad ću da vam nešto kažem, Tamara, što je jako žalosno. Ja sam, recimo, politična osoba. Ja sam bivši vrhunski sportista i ne bavim se politikom. Ja sam dosta toliko inteligentna i pametna da sam mogla donesem neke zaključke u ovom radu. Znači, ovim radom koji se bavim humanitarnim i uopšte, treba, ako ste javna ličnost ili ste politički angažovani, dobit ćete podršku. A koliko god radite kvalitetno i dobro, ako niste u vrhu toga što sam rekla, ove dve strukture, teško. Dobro, ali zavisi gde ste politički angažovani. Nije ni to baš sve jedno. Da ste u opoziciji, znate kad biste dobili bilo što? Ništa. Naravno, mislim naravno na poziciju. Da, a jeste se obraćali recimo ministru sporta, kancelariji za mlade, recimo oni bi trebalo da imaju razumevanje i... Pa znate kako, počet ću od Sekretarijata za sport grada Beograda koje imaju sve pohvale, koji su prvo počeli od generalnog sekretara Slavka Gaka, zaista prepoznali kvalitet ovoga što radimo, koji su se interesovali, videli rezultate i koji su pomogli. Grad u Beogradu koji je manifestaciju Lix proglasio za manifestaciju značaja za grad Beograd, koji su finansira tu decu koja dolazi da se druže. Međutim, Kancelarija za mlade je pre 2-3 godine, ja sam nekoliko puta aplicirala i bila u vrhu tabele. Znači imate uvek bodovnu listu, ja sam bila prva i druga na tabeli. Da bi sada na konkursu koje je bila doživjela šok, da su me odbili, bila ispod crte. Otišla sam na razgovor i pitala zašto. Osoba koja je bila zadužena da razgovara sa mnom, koja je vodila te, bila u komisiji, rekla mi da su oni promenili sada strukturu, da drugačiji ljudi su tu. Ja kažem, čekajte, kakve je za mi personalne rešenja za jedan program koji evidentno ima kvalitet,
a da vi sad se personalno promenite, da to zbog tog razloga mi to nije rešenje. Onda sam pitala konkretno, našli mane, imate recimo između ostalo bodovanje o značaju toga. Ja sam dobila nekih 50%, 5-6 poena u proseku 50 značaja. Ja kažem, pa da li ima nešto značajnije u društvu da se bavite decom koji su na marginalnim, da kažem, delovima našeg društva, marginama, koja su izopštena iz društva, da se vi posvetite njime, a i grad Beograd je proglasio manifestaciju za koju sam tražila sredstva da su finansiraju o značaju za grad Beograd. Malo kontradiktorno. To je takva anomalija da ne pričamo drugima, a fali nam i jedan poen da uđemo na listu, kao koliko smo mi dobili na tom bodovanju. Znate li šta je to bilo preče u tom trenutku? Razni su bili projekti da bi bilo degutantno da kažem šta su sve finansirali, naše nije. Dobro, nažalost je tako, ali hajde da uvek koristim priliku kada ste tu, tu je dovoljno vremena da možemo onako celokupnu priču i da ponovimo, eto, rekli smo da nema mnogo prostora u medijima da se o stanju autizma priča, ali eto, šta je ono, dajte u najosnovnijim crtama još jednom da ponovimo. Ja se izvinjam, samo postavili sam pitanje za Ministarstvo sporta. Ja sam imala prilike da razgovaram sa ministrom sporta, jednom prilikom su nam pomogli preko Sportskog saveza Srbije za manifestaciju, hvala im za to. Međutim, to nama nije dovoljno. Ja sam razgovarala s njim, on je rekao da lično ima pozitivan stav prema tome što radim da podržava taj program, ali mi finansijske efekte neke nemamo. Sada planiram da odem kod razgovora. Mi smo pre 5 godina formirali savez da je potrebno da budemo na listi finansiranja, da imamo neki stalni izvor kroz konkurse. Zaista ja ne da gubim snage fizičke, da ne mogu, ali imam materijalno više teško. Evo mi sad ne radimo 3 meseca, ali nema projekta. I ne radimo. Tako da bih apelovala da, nadam se da će ministar primiti da našu delegaciju da porazgovaramo o mogućnosti, pošto to po zakonu o sportu ima mogućnosti, jer jedino sport osoba sa invaliditetom može da ima više nacionalnih granskih saveza. Sa autizmom se niko ne bavi, jedino naš savez. Pa mislim da će imati sluha da nađemo neko rešenje, da to počne da ima neki stalni izvor finansiranja, jer je zaista to skup rad, težak rad, iako se teško odlučuju osobe da uđu u to, i kad uđu, naravno očekuju da imaju, što normalno svi mora da živimo od nečega. Jasno. Eto, to je to što sam htjela samo da kažem za Ministarstvo sporta. Toliko o pomoći, odnosno o pomoći koja je izostaje, ali eto, nadamo se da će se nešto promeniti, obzirom na to da je ovaj program pa usrećio mnoge. Ja ne znam da li postoji bilo šta važnije od toga. Ne verujem, ja znam da je ministar sporta bio u jednoj grupi sa ministrom zdravlja kad su razgovarali baš o problemu autizma i bili su blagonakloni i rekli da će dobiti oni neke besplatne beneficije što se tiče sporta, učestvovanja u šacalama i tako. Tako da je, s obzirom da rekao da ima, da se nadam da će nam ministar zaista pomoći naći rešenje za to. Dobro, znate ono staru Ljiljana, dela, a ne reči. Pustite nas reči, dajte dela, podržite nešto što je dobro. Pitala sam vas šta je ono što je za autizam, to ukratko ako možemo još jednom da napomenemo. Karakteristike. Karakteristike, tako je. Pa ja sam, mene su dosta ljudi pitali kada se prepoznaje autizam. Uglavnom u doktori koji se bave neuropsihijatri ustanovama državnim, u principu i u, da kažem, praksi ne daju pre 3. godine života dijagnozu da dete ima, da je dete sa spektrom autizma. Međutim, već kao beba sa nekoliko meseci, majka to može da primeti. Naravno, tu je sad subjektivni problem što mi nikad ne želimo da pogledamo istinu oči kada se nešto mnogo zaboli, našto kad su nam deca u pitanju, i da roditelji neće sebi da priznaju da dete ima problem. Ja sam sretala da su dolazili kod mene. Pa je evidentno da imaju autizam, čak dobiju neku dijagnozu, roditelji uporno tvrde da to nije autizam. Tako da je, ja znam, razumem roditelje, to je veliki problem, ali oni ne shvataju da na taj način odmažu svoje deci. Jer znate vi kako je to u životu? Što pre prihvatite problem i detektujete ga od takav, ranije ćete ga rešiti i bolje živeti, jer vi mora, roditelji mogu da nauče da žive sa tim problemom, znate. Ja imam slučajeva da roditelji imaju veliki problem koje sam sretala, koje ne mogu da prihvate taj problem. I onda lutaju, znate, i dete guraju i u redovnu školu po svaku cenu, iako bi možda bilo bolje u specijalno i tako. Kažem, uveć u ko beba može da primeti majka da dete
ima autizam, ta beba ne guguče, ta beba ne okreće glavu prema kad čuje zvuk, ona se ne smeje, ona ne pruža ručicama prema igračke, prema tamo. Tako da to majka koja naravno stalno je s detetom, to može da primeti ako hoće da primeti, ali naravno kaže da je to slučaj. A glavne odlike autizma je to je odsustvo socijalizacije. Koji god spektar autizma ima oni koji su viših sposobnostima dece koji čitaju, piše, govore sa autizmom, koja se normalno uključena u redovne aktivnosti društva, međutim imaju težak problem sa socijalizacijom. Teško uspostavljaju kontakt sa drugim ljudima i po neki put vam se čini da njima niko ne treba, da su dovoljni sami sebi. Je li to istina? Da, da, to je najveći problem sa njima. Zatvoreni si, ne pokazuju emocije, čak i prema svojim roditeljima. To su jako škrte emocije. Kažem, ja pričam o generalnom statusu. Ima neki koji naravno su višeg statusa autizma, višeg spektra koji to pokazuju, ali uglavnom ne pokazuju emocije. Zatvoreni su u sebe, introvertni, nisu socijalizovani i apsolutno ne trpe autoritet. Znači, šta god vi njima da kažeš, čak i ono što su sposobni da urade, oni kod vas neče, oni kod sebe imaju neku zavesu gde nisu u realnom svetu, uopšte vas ne konstatuju, gledaju kroz vas, ali ako njima to u tom trenutku odgovara, oni će apsolutno da urade to što ste vi pokušavali do besvesti da nagovorite, zamolili da uradite. Neće, znači, apsolutno ne dozvoljavaju da vi nešto kažete da imaju autoritet, to ne žele apsolutno, te odnose subordinacije i neki su jako agresivni, to je jedan od velikih problema, oni koji imaju tu agresiju, koja agresija može biti eksterna, introvertna, da imaju agresiju prema okolo, prema oduštinu, da vas udare, da vas ujedu. A sebi pokazuju uglavnom, ja to imam i snimke toga, da uglavnom ovde taj deo između korena šake i podlaktice grizu sebe, tu imaju velike pečate i rane, gde pokazuju svoje nezadovoljstvo i velike emocije koje naravno oni ne mogu da iskažu svoje, da imam ja i snimke to ove dece koje su radili. A onda imate i roditelja koji čak i to negiraju da oni to rade, nego da eto tako su se povredili. Roditelji da bi zaštitili sebe, tog nekog bola verovatno koji se osjeća u trenutku kada saznate da vaše dete nije kao sa ostala deca, na uštrb svog deteta, tako zaštite sebe, a dete posle kaska. Da, gledajte, ja sam inače jako ponosna. Ja tu pričam o slučajima roditelja koji su dolazili kod mene, a nisu bili, stali nismo imali za sredstava da imamo duže program, ne znam kako. Oni roditelji koji su kod mene duži period, recimo kažem to godinu dana, jedan ciklas dok imamo projekat ili manje koji mesec, su zaista ponosne, one imaju fantastičan stav prema svoje deci. Imam te radionice, dosta razgovaram s njima, onda između sebe razmenjuju iskustva, to smo u početku radili svi zajedno. Kasnije kad smo dobili sredstava, zahvaljujući Sekretarijatu za socijalnu zaštitu grada Beograda, koji nam je isto nekoliko projekta prihvatio i usvojio, smo uspeli da angažujemo psihologa koji je rešio mnoge njihove probleme u razgovoru sa njima, jer kada se otvorite, razgovarate, da, gledajte, ja sam jedna od retkih osoba koje u svom projektu sam do srži sagledala sve aspekte autizma i najveći taoci toga su roditelji, to je mame. Neki tata se buni, imam ja i tate koji dolaze pa kažu pa nemojte mamu, ja kažem da, ali 80% mame, imate 20% učestvo, ja znam i tatu koji je jedini, a mama se ošte ne angaže, samo tata, imam i taj slučaj, jer puno ljudi znam iz tog miljeja. Ali mame su, i to su uglavnom krnje porodice, da očevi napuštaju porodice, nek se ne urade sa njima onim očevima koji su tu i koji se brinu o deci, ali uvijek govorimo realnost u većini procenta. Da su mame te koje brinu, ja recimo ko dolaze kod mene, 80% su samo mame, mislim koje nemaju tate, nisu tu, koje su otišle. Da li straha, da li... I to je problem koji je zaista zastrašujući za onako se ne priviknete, ne shvatite kako se to dete ima aspekte. I onda mi u tim razgovorima da je otvoreno, ja njih zaista i kad ima neki problem, toliko sam s njima, da kažem, u interakciji pristaje da mogu sve da im kažem. Ja im kažu, ukažem na problem, razgovaram i kažem da nije dobro. Oni roditelji koji naravno dođe kraće, ja se tako ne ponašam s njima dok oni to shvate. Onda drugačije ko atak na svoju ličnost. Imala sam mamu koja je došla i oni uglavnom ovaj prvi put trening dođu da vide, probaju, roditelji gledaju tu, posle nisu prisutni, ali deca ne bi radila apsolutno da su oni tu. I ona je na tom prvom treningu bila odušena, bila je sa svekrvom, baka, znači, tog deteta. I ona je bila rekla, jao, ja ovo nigde nisam videla, ovo je nešto fantastično. Ona prvi put sad ovde vežba, ona sve odbija saradnju, nisam, ja sam šokirana.
I pošto ja u programu, ja sam inače i pravnik, oni mora da potpišu formular da se slažu da ja snimam to i da mogu da prikazujem u javnosti. Kako ćete vi znati da ja govorim istinu, da deti ima napetak, ako ja to ne pokažem? Deca ne govore, roditelji nisu na snimku, znači ja ne mogu da pokažem drugačije. Naravno i roditelji imaju svoje izjave da to sve što mi snimimo kažu da je to tako. I tako da je to kod mene jako, da kažem, transparentno njihov napetak može da se vidi. I ona je meni rekla, meni se sve odgovora, samo ja ne bi potpisala ovaj deo i ja bih da dolazimo da vi to ne snimate. Ja kažem, ne, ja sam ovo je naučno istraživanje, pre svega to nije dobro ni korektno prema meni. Da mislite da vam je dete zdravo, roditelji su srećni, deca budu na televiziji. Što se vi stidite vašeg deteta? Ona kaže, e pa da ja vama kažem, mi 30 km idemo dalje od kuće u vrtić, da roditelji komšije ne bi znali da naše dete ima autizam. Kakva greška? Tragedija, mislim, tragedija, znate. Pa ja znam slučaje da su roditelji za dete jedno 17 godina, drugo već ima 30 godina, da ne izlazi još iz kuće. Da su zaključeno dete, sedi unutra i da komšije ne znaju da imaju dete sa problemom, da se presele drugi deo grada ako saznaju, ili drugi grad. Ja kažem da malo više pričamo u javnosti, ima tih tribina. Vjerojatno bi to bilo drugačije. Imamo devojčicu koja je bila, ide u školu, istu školu gde je njen brat koji ima problem. I onda su deca, isto kad je prešla u peti razred, deca nisu htjela da se druže sa njom, govorili su da je brat je bolestan, ima autizam, mentalnu retardaciju. Šta li, to je prelazno, nećemo da se družimo sa njom. I devojčica, a mislite tu psihičku traumu za dete, onda je naš psiholog, da smo seli svi to. Mislim, imamo tako lepu interakciju, mislim, moji su roditelji divni, ti koji dolaze, mi razgovaramo o svemu i svačemu. Ona je tražila od mene da imaju razgovor sa psihologom, oni su to razgovarali, kontaktirali školu i devojčica je rešila problem. To su, ja sam isto predložila i psiholog imaju roditeljski sastanak, da tu roditelji imaju veliku ulogu, razredni starešina i da su to interakcije sa direktorom škole rešili problem tako da sa ta devojčica nema problema. Eto, zaista šta sve mogu da urade ljudi iz neznanja, pre svega, zato kada ne znaju o čemu se radi, pa onda i deca tu znaju da budu često onako vrlo nemilosrdna, da tako kažem, ne iz zle namere, već, eto, upravo to, iz neznanja. Tako su deca, da. Ali ne postoje roditelji koji će doći pa sesti i objasniti, vidi, postoje drugačija deca i to valjda tako treba da bude. Tako, sad ću da vam kažem isto slučaj iz prakse koji ima, da mi se žalio roditelj, da dete koje ima autizam, da ga vaspitačice sakrivaju. Kad treba, kad ima onaj problem, kad dolaze roditelji da uzimaju decu, ako on vrišti. I onda ona pitala, čekajte, pa šta je pravo nego ve drugo? Pa kaže, nemojte da saznaju drugi roditelji, onda neće dovoditi svoju decu u vrtić. Znači, mjesto da se pozovu ti roditelji, da im se objasni kako je to. Jer, kaže, u dubini duše svaki roditelj ima ljubavi prema svakom detetu, počeo svog deteta. Ako vi dirnete i dođete do toga, probudite to u čoveku, pa da li ima neki čovjek koji to neće prihvatiti? Ali ti roditelji se boje. A taj koji ne prihvati, onda neka odzna stvar. Pa da, znate što, to je nepoznanice, roditelji se boje, ja i njih razumem, znate, kad nešto ne znate. Ali zato je ta ustanova tu da to edukuje te roditelji, da im objasni. Mi, recimo, na toj, ja vrlo često kad putuju, u svim aspektima vodim računa, kad odemo na izlet, pošto sam ja eto bivši sportista i tu poznaje puno ljudi, ja uvijek izaberem neki sportski klub, da zdravi vršnjaci dolaze i mi dolazimo u goste u taj grad i mi onda vežbamo sa njima, oni se druže sa tom decom, pokazuju im. Bili smo u, kad smo bili u Subotici, bili smo u veslačkom klubu sa Palića gosti, sad su bili Palmini Tigrovi u Jagodini, su divno primili na kickboxu gdje su deca bila sa njima. I zaista je to lepo iskustvo. Na njih se upuno učestvuje 10 do 15% zdrave dece. I kad imate tu interakciju, onda imate i mogućnosti da ti bolje razumeju ljudi i roditelji i da bolje prihvate tu decu. Tako je. Evo, pričali smo o tome koliko roditeljima teško da prihvate da im je dete autistično, ali mi nije jasan jedan problem koji se javlja često. To je kako je doktorima vrlo nezahvalno da daju bilo kakve prognoze jer nisu sigurni. I onda se upravo iz takvih njihovih nesigurnosti dešava to da odložite problem na godinu dana. Za godinu dana uz ovakav program koliki napredak može da se postigne realno, Ljiljana? Da gledajte, ja garantujem. A znate da se doktori ustručavaju?
Pa ne znam, ja što se tiče mojih iskustva, vama su Brijel, pa možda, to je doktori, možda ni to niko toliko, to je jako teška dijagnoza, znate, to je strašno za roditelja. Ja samo znam da oni neće pretresiti, dolazila su kod mene deca i sa godinu dana, gde sam ja detektovala, videla da to jeste, ali nisu hteli doktori da daje. Ništa pre treće godine. Nisam ni jedan slučaj imala da koje su deca dolazila da je doktor napisao da je deca sa spektrom autizma, a i to dete koje je dolazilo kod mene posle treće godine je dobilo tu dijagnozu da ima, da ja sam to odmah mogla da vidim i to je mogo i doktor da vidi, on to zna, ali znate šta, zaista je to strašno i verovatno i doktori možda očekuju da će doći do nekog poboljšanja u bilo spektru, da li govore, da li ponašanje, socijalizacije i onda da budu sigurni čekaju ipak tu neku treću godinu. Šta savjetujete roditeljima kad dođu i suoče se sa takvom, istina je takva kakva jeste, zar ne, bolje nego bilo koja laž? Šta im savjetujete kako da se jedni prema drugima ophode, pričamo o porodicama gde su prisutni i majka i otac. Mislim da je to jako važno, ne samo prema detetu, nego... Gledajte, ta porodična kohezija je jako bitna. Ta deca koje su u kompletnoj porodici mnogo više šanse imaju da se socijalizuju i da uspeju da pređu neke barijere od ove druge. Pazite, roditelj je majka koja je sama, to je već jedan veliki društveni problem. Ona nema, mora da radi. Znači, ta deca koja su naročito sa nižim spektrum autizma je nemoguće živeti bez straha da nešto ne urade ukoliko oni ne smiju sekundu da budu sami kod druga dece kad imaju 13 i 15, ne znam koliko godina. Znači, pričamo o onoj deci sa nižim spektrum autizma koje mogu sebi da naode, mogu drugima, mogu u kući nešto da naprave, da zovu požar, da ne znam, eksploziju, da popiju nešto. Imala sam i to slučaj da je devojčica... Majka je dobila stres, je bilo kupatilo i dalje varikinu, ne znam šta, ali sa sreće je polila malo po sebi, nije popila, kad je otišla kod lekara u želucu, nije, gde je majka bila, ne znam, dobila žena srčani udar dok je došla do toga. Znači, ona treba pre svega kako će da radi. Ne može da bude mirna na poslu, šta će ti sa detetom, nisu svi primljeni, imam roditelje koji su aplicirali, ne mogu da budu deca primljena u dnevni boravak, nema mesta. Znači, oni idu u školu, neka dobiju personalnog asistenta, neka ne. Znači, verovatno je društvo trebalo da se pozabavi time. Kad dete stavite u hraniteljsku porodicu, ti dobiju sredstva, svi, da dozdravite to dece. Znači, trebalo je da nađe neki status deteta koji ima autizam, da jedan roditelj ne može da radi, da se bavi tim detetom. To je bilo najhumanije za ovo društvo, najrealnije, jer takva status deteta zaslužuje brigu 24 časa. Znači, taj roditelj treba da dobije od države status, recimo, hraniteljske porodice. Znači, ono sad kad bi neko uzao to dete i smestio u neku porodicu, ono bi dobijelo, a ja u mojoj rođenoj porodici, ja sam osuđena što imam takvo dete, ne mogu da mu pomognem. Zaista je, čak da baka uzme to dete kao hranitelj, mogla bi. Vi znači morate da izigravate zakon da koristite neke stvari i mislim da bi društvo time, ima grupa roditelja koji su pokrenuli neko tako pitanje, da bi trebali da dobiju i radni staž te majke, status zaposlenog, da dobiju mesečnu apanažu, da mogu da brinu, da rade, nezavisno od onoga što dete prima. Znate, oni primaju za tuđu negu i nešto, ali znate koliko dete treba, gde god vodite dete, to košta. Znači, sami ste mi pitali kako porodica da se živi. Može odlično da funkcioniše, jer imate dosta tih radionica i ustanova koje se bave tom decom. Ima privatno raznih i defektologa, logopeda gde to puno košta. Znači, vi možete vaše dete odvesti na razne aktivnosti, ali to je jako skupo. Zašto je skupo? Recimo, mi u sportu kad radimo, mi u sportu možemo imati, ja sam imala, vodila treninge sa 30-40 dece, sama jedna, fantastično, vodite trening. Sa njima jedan ne može u grupi više od 2, 3 do 5 da radi. Znači, to je jako skupo. Vi morate angažovati sredstva samo za petoro njih, a vi ste u sali nekoj sportskoj koji radite puno rekvizita, prostora, vremena isto utrošite. Znači, logično, da. Da, ne možete da obezbedite sredstva da to uspete da pokrijete i da radite. Ja kažem, ja sam čak imala u programu uvek nešto vanredno radim, što nije predviđeno projektom i ja to ne naplatim. Međutim, moji saradnici neće. Imaju druge posla, obaveze, što ja i razumem. Znači, sve treba da ima, vi morate to što radite, imate razlog kad možda radite. I ja sam više na granici da ne znam kako ću da izađem sa problemima novčanih, da to možemo da realizujemo i da radimo. Zato razgovaramo, Ljiljana, i nadamo se da će oni koji treba da čuju ovo, da će zapravo i čuti. Htela sam da vas pitam... Vezano za autizam, bila mi je u gostima jedna divna žena koja je majka jednog autističnog deteta i ona je dala jedan savjet svim roditeljima, pa
Evo, zanima me da li se vi slažete sa tim savjetom. Prvi put kada pomislite da sa vašim detetom nije sve u redu, da je vaše dete drugačije, da u tom trenutku treba da se obratite tačnije lekaru i da odete da vidite da li je sve u redu. Naravno. Taj unutrašnji osjećaj majke uglavnom, ali nekada i oca, je i tekako važan. Kako da ne, gledam sam rekla da to roditelj primeti odmah. Ništa ne možete izgubiti ako odete čak i da je sve u redu. Znači, čim vi primetite neko ponašanje koje nije ponašanje redovno, da primećujete razliku u ponašanju kod vašeg deteta, čak i kad je beba, mislim, znamo mi kako se bebe ponašaju. Znači, bez obzira, iako niste stručni ili niste čuli od nekoga, kad to primetite, odmah treba da se obrati roditelj, a ne da gurate problem pod tepih. To što sebe ubeđujete da je sve u redu je kontraproduktivno. Znači, to je sasvim odličan savjet majke i to bi ja svima preporučila. Znači, to je najnormalniji prvi alarm. Kad roditelj primeti da dete se drugačije ponaša od druge dece, da potraži stručnu pomoć. Ja, ali mnogo je teško, recimo, reći nekome, je vidi, s tvojim detetom izgleda nešto nije u redu. Da li su to najuža porodica? Ne pričamo o prijateljima, poznanicima ili tako nešto. Sad ću da vam kažem, pogledajte, imam toliko bogato iskustvo i puno aspekata da i za to imam slučaj jedan. Dobro. Pričala sam sa jednim gospodinom koji me je pitao za zavet koji me on zvao. On je rođeni brat osobe koja ima dete sa autizmom koja već ima 12 godina. I on je rekao, gledajte, on pobi na sve živo kad dođemo. Baba više ne može da ga čuva, on je svu počupao. On onda me pita, ponaša se, vrišti. On je, recimo, većina osoba sa spektrom autizma ima problem sa bukom. Imaju niži nivo tolerancije buke, manje decibela mogući da primi njihov slušni aparat i oni se udaraju po ušima kada je malo jača buka. To je jedan isto od aspekata. Oni imaju neke stereotipe da mogu da gledaju satima, da obruću ruku, da otvaraju vrata, da uzimaju ključe. Znači, masa stvari i on mi, čovjek kad mi opisuje, vidim da je to autizam. I ja kažem, pa i gospodine, koliko su moje saznanje, mora da ga vodi kod lekara. Ja nisam lekar, ali koliko se dugo bavim s njima. Znači, neoficijalno mogu da kažem da je to to. A kaže, gledajte, mi se više ne družimo. Ja više ne mogu moje dete da vodim tamo, on ga isprebija, mama ga više ne može da ga čuva, mi se ne... Kad god mu kažem, pa idi vodi dete, on ima problem, kažem, ajde ne izmišlja, on je oko njem s njime sve u redu, šta je tebi? I kaže, evo, mi smo braća, ali se više ne družimo. I posećujem. Ja kažem, dovedite ga, kod meni imamo besplatan program, baš stanuje u mom kraju da to radimo, da ne kažem deda. Možda ne bi se uvredio, ali ta osoba, posle se više nisam čula, nije mi zvao čovjek, ali hoću da vam kažem kako ima roditelja koji apsolutno ne žele da... 12 godina, to je već dete odraslo, tako, pretpostavljam da ide u školu, ali da to... Da, na to niko... Da, pitanje je. Možda ima i asistent, ali kako, ali on neću da detektuje lekara, neću da ga leči. Strašno. Evo, kada smo pričali vi, a pre nego što se kamere uključili, ste mi rekli, mlađu decu uglavnom dovode zato što tu očekuju neki pomak kog zapravo ima. Međutim, one starije malo slabije. Zašto je to tako? Da li je to greška? Da li ako je neko koji ima autistično dete koji ima 12, 13, 15 godina saznao za vas tek sada, to znači da mu vi ne možete pomoći jer je to već... Uzelo maha ili ne? Sad ću vam kažem, ja sam, pošto je naučno dokazano da se motoriku razvije kognitivne i psihomotorne i govorne sposobnosti osoba sa autizmom i uopšte sa mentalnom retardacijom, ja sam u prvoj fazi pre 10-11 godina kad sam počela samo time da se, ja sam odavno pre 20 godina bavila se, ali radila sam sa decom koja su imala problem u grupi. E, pre jedno više od 10 godina sam se počela baviti isključivo decom sa autizmom i teškoćama u razvoju. I u tom radu, pošto je naučno dokazano da se inteligencija zavisi od moždanih sinapsi koje se razvoje motorike umnožavaju i razviju inteligenciju. I to se razvije uglavnom u mlađem uzrastu do 5-8 godina. Ja sam u početku toga primala samo tu mlađu decu, ne zbog toga što tamo da vidim koje su granice, s time mnogo teže raditi, ali možete mnogo više uznapredovati i razviti te sposobnosti. Kad sam to, da kažem, neki period taj deo istraživanja završila i videla da nema šta ne mogu da uradim, jer su dolazili razni slučaje sa najnižim spektrom, da sam napravila rezultate i uspeha, ja sam onda sad otvorila da mogu da se bavim i ne samo tim od 15, nego i 20 i 30 godina, jer kod svakoga se mogu naprediti sposobnosti. Kad su deca mlađa, roditelji apsolutno autizam je nepoznanica. Oni očekuju da mogu apsolutno da
dete, da ne kažem, izlečim, taj izraz nije prigodan, jer vada u, da kažem, značaj i aspekt i nomenklatura da je autizam stanje, a ne bolest. To je sad uvek i diskutivno, to sad ne bih ulazila, to nisam stručnjak koji bi to mogla da detektuje, pa zato kažem lečenje, ne znam, drugačiji izraz da kažem. Oni u tom procesu decu smatruju da mogu da apsolutno izleče i da apsolutno anuliraju sve aspekte autizma. To je nemoguće. I kada oni to sada pokušavaju dok su oni mali, 3, 4, 5, 6, 7 godine, tako dođu do nekog uzrasta pa vide da ne mogu, onda, ja to pričam sve iz prakse, znači ja ne generalizujem na sve roditelje, ja znam da ima i takvih. Onda sam primetila da tamo negde oko do 15. godine, još i nekako 13. posle, oni apsolutno većina roditelja koje sam ja upoznala sa tim uzrastom i pitala zašto ne, gube interesovanje i nisu toliko uporni kao roditelji mlađe dece. Onda se zadovoljavaju time da ih smeste u neki dnevni boravak gde oni mogu da provedu vreme slobodno, ali da unaprede sposobnosti da istražuju nešto, to ne. Jer ja sam imala slučaj kod tih nekih radionica koje su bile finansirane od države, bile besplatne, da pored nekog prijatelja koji kaže ja imam taj koji ima, možda dođe, ima ne znam više godine 30, da kažem neka dođe. I dođe taj roditelj i ja sad pitam njega, uvek razgovaram s roditeljima, imam svoj program, ali znam da bi ih to usrećilo i jako uvažavam roditelje i uvek ih pitam da li oni imaju neku želju što bi oni volili da unaprede. Gledajte, svako kod svog deteta ima nešto što bi voleo, naravno koji je iz mog oblasti koji ja radim. I oni roditelji često kažu i mi se tu fokusiramo da pored dvog rada jedan deo vremena odvojimo na to i kad tu napravimo roditelji stanu presrećni. I sad ja pitam tog roditelja, izvinite, ali imate vi neku želju, mi radimo to, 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 možemo da unapredimo, šta biste vi? On kaže, ne, ne, meni je dovoljno samo neka sedi on ovde, da je zadovoljan, da ne plače. Ja kažem, izvinite, ja mogu... Ne, kaže, ne može on nigde da god odovi, neće, kažu da je on ne mogu. Ja kažem, ali ja hoću da se potrudim i hoću da radim. Ja nema, pa ako vi ne možete... Ne, nemojte ga, samo tako pustite da sad je tu sa strane, neka on to gleda i... I to sam imala dva, tri takva slučaja, ne baš da gleda. On kaže, ba, ako bilo što uradi, nebitno. Znači, nemate tu želju da kaže, ja hoću da ovo napredi. Ono, pa koliko vi možda pomognete? Nijedan me roditelj taj nije pitao koje dete tako ima preko, ne znam, 30 godina. Da, ne postoji opravdanje da se umorite u borbi za svoje dete. Ne, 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 ne znam. I ja isto za mene... Telefonske veze, Ljena, pa ćemo da nastavimo. Dobro jutro. Dobro jutro. Da, niste bili strpljivi, niste sačekali. Htjeli ste nešto? A slobodno vi mene prekinite kad ima neko. Nema problemu, hoću. Slobodno me prekinite. Ja se izvinjam, nisam znala da nekoga ima na vezi. Tako da smatram moje moto, gledajte, mi smo u sportu, sportisti koji se bave sportu, zaista velikog nesalomivog duha. Mi smo navikli da se bore, znate ono kad kaže, vodimo sa 20 razlike, ma kak i sa 50 ću da pobedim. Ili kad gubim, kažem, ne hoću da se borim, za što manjem razlikom izgubim. Kod nas je uvijek taj borbeni duh, vaspitavani smo, barem tako i naši treneri moraju da budu i psiholozi, znate, da budu i tu potkonjeni, to je velika motivacija značajna. Da morate da budete motivisani, da uvek želite više, da se ne zadovoljavate sa nekim minimumom i da hoćete da iskoristite iz svačega maksimum. Tako i to smatram. Smatram da roditelji u bilo kojoj fazi da je njihov, ja zato kažem vezno samo da ih možda financije možda ograničavaju, ali ako imate besplatan program pa vi kažete nemate neku želju da unapredite, to baš nemamo opravdanje. Ali kažem da tim osobama u kom god da su uzrastu, ja da imam sad sredstava da napravim jedan eksperiment, volila bi to da može neko da mi priušti, da uzmem od 40 godina osobu koja ništa ne radi sa autizmom i osobu koja bi bila u programu kod mene sa 20 treninga, evo, ne više, 20 treninga, ja bi pokazala razliku koliko je napredila ove sposobnosti u odnosu na drugu osobu. Znači... Ali za sve su potrebna sredstva. Tako da jedino to mogu da kažem, ali kažem kad bi se podružila, ima dosta programa kojih ima besplatnih koji se finansiraju od grada. Sad treba da budu upravo da nađu gde ima mesta, kako da se informišu, da istražujete. Ako ne budete, stanete na listu čekanja pa onda uđete. Ali kažem, ne treba, jer pazite, ta osoba treba da živi posle tog roditelja. Što je više, ja kažem, to je veličina našeg programa. Naš program, mislim, ovo je poziv i apel za državu, mi štedimo sredstva državi. Jer ovim programom koji sam ja pantirala, kojim radim, unapređuju se svi aspekti
i sposobnosti osoba sa autizmom. Znači, njime ih osamostaljujemo da samostalno vrše neke osnovne životne radnje. Jer ovo nije sport kao sport radi rekreacije. Rekreacijom se bave osobe koje žele tome da uživaju. I onda, znate, to provode tako. Ovdje nije slučaj. Mi se ne trudimo samo da njima bude lepo. Znate, vi ako hoćete nešto da unapredite, on pruža otpor. Vi morate naći metode kako da tu osobu koja je agresivna, koja neće, na neki način privolite da radi to. I ja sam još uvek, eto to nisam još, to mi je enigma, u sve sam pronikla, 90% dece koje dolazi, eto ne znam da li moji roditelji neko ovo slučajno gleda, koji dolaze kod mene, dolaze s radošću. I kaže, ono obožava da dođe, voli. A ja na treningu da kažem, znate kako ih muštram, mora, neće. Oni kod mene na treningu ne smije da kaže neću. Znači, posle 10 treninga, u početku naravno oni odbijaju. Nema neću. Ali vi morate pružiti tu veliku emociju. Ja ne mogu njima samo tražim radi, pa da bi doprala do njih. Ja na neke moram da vičem, na neke možete blagim to, neke morate da doprate do njih na razne načine. Ja kažem, sam i detetom se rvala ili je bio snažan, tuko sve redno, pa sam vam i rekla da mu kaže da sam ja karate da treniram, da sam jača od njega, pa onda baš i mama prisutna tu, ja njega oborim, pa kaže da sam jača. Morate neki rešpekt izazvati kod njih, da milion različitih načina, ne možete svakom detetu prići isto. Ja sam njega uspjela da savladam, da on mene poštuje i da radi. I sad je mirno sve. Onda, kažete, ja njih vičem kad nisu dobri, znate, kad neće da urade, da primete, kod njih je drugačije funkcioniše mozak. Recimo, ako vi u jednom trenutku vičete na njih kad urade nešto loše, to je problem sa kućom. A onda drugi put ih pustite. Znate, nema čovjek živaca ni nerava da stalno. Ja sam neki put raslopoštan, bih ih izljubila, ali znam ako sam prošli put vikla da je to lošo radio, sad ne smem. Jer ako ja sad prećutim, kod njih je konfuzija u mozgu. On sad ne zna da li je to dobro ili lošo. On je kod mene naučio, ako nešto ne zna, kažem ne, nemoj, to nije dobro. A kad uradi dobro, njega izljubim, bravo, to je super. I oni tako primećaju realno svoje metode. Primete u početku da razlikuju, morate grubo da razlikuju pozitivno od negativnog. Kod njih razvijemo intelekt i sposobnost socijalizacije da razumeju, onda i oni pokazuju emocije, ja njih izljubim, znate kako oni onda dođu da ih poljubite kad urade dobro, mislim, da, ja ih sedem i u krilu, mislim, to je baš ono gradacije, ja kažem da je ovo redak progleda i vi razvijete i emocije kod njih. I sada na ovaj način mi učimo njih kako da koriste dugme, da zakopčaju pertle, kako da jedu, oni da koriste pribor. Znači, mi na neki način kasnije, kad njih osposoblja za život, podižemo taj procenat sposobnosti samostalnog života, mi štedimo sredstva državi da ne mora da ih smesti u institucije, da nego da mogu uz neku podršku da samostalno žive normalno, redovno. Pre nego što nastavimo priču na tu temu, samo bih voljela da se osvrnemo na jedan detalj. Da li se autistična deca među sobom razumeju bolje nego autistično dete sa detetom koje nema autizma? Ne. Ne. Ne, oni apsolutno ne ispostavljaju komunikaciju. Nisakim, apsolutno. Ne, oni su, što tiče komunikacije, da se primećuje razlika da kaže, evo, ja sam slično njemu, oni nemaju tu svest. Nemaju tu svest i ne pokazuju to. Imala sam, eto, različite slučaje, imali smo jednog malog slatkog koji ima 3 godine i koji je, dok su god vežbali, birao jače, pazite, to je fascinantno. Miloš Mali je jurio stalno za Stefanom, koji ima jedno 190, koji je veliki i ogroman, i stalno se govorio da njemu sedne u krilo. Što god da vežemo, znači traži, primetio da kod njega, a on je mali, 3 godine ima, znate, i mi smo se svi smeli, roditelji pogledali, to je bilo neverovatno, kojom precizno će on ne govori, ali čim neka pauza, on odmah ode i kod njega hoće da sedne u krilo i samo njega bira. Znači, bira zaštitu nešto. Opet je to neka svest, razumete, koja se razvija kod njih. Ali da sam primetila da to oni, pošto mi imamo i neko druženje sa zdravom decom, te razne manifestacije događaju, ne, apsolutno nemate komunikaciju da oni između sebe više komuniciraju nego sa zdravom decom. Oni potpuno neupućeni, često mešaju autizam, Downov sindrom. Da li autistična deca imaju neke specifične, da li su specifičnog izgleda ili ne? Ne, gledajte, to je svaka vrsta tih anomalija, recimo Downov sindrom, Rettov sindrom, to se baš fizički primećaju promene i kod dece primećate sa intelektualnom retardacijom na licu. Primetite da neko ima, čak ako on ima Downov sindrom, imaju oči malo kosa postavljene, čelo, ne znam, lobanje malo spljoštena i tako, imaju neke svoje karakteristike vizualne, da vi kad vidite, vidite, o, dete ima Downov sindrom, ne znam, ovo je mentalnu retardaciju. Deca sa autizmom su božanstveno lepa. Mislim, sva deca su lepa, ali oni su nadprosečno lepa deca, izgledaju prelepo, iste su, apsolutno nemaju nikakvu fizičku anomaliju, za razliku od druge dece zdrave.
Jedino primetiti kad prođu ovakvu ulicom, ako nemaju tu vid agresivnost ili svoje stereotipije, nikad ne biste rekli da ima problem. I to je u stvari taj problem s roditeljima koji kriju da imaju dete autistično. Vi ne možete sakriti. Jer mogu da je sakriju, tako? Da, vi dete sa Downovim sindromom nešto sakriju, to se vidi. Mentalna retardacija se isto vidi na licu. Autizam ne. E zato oni što oni ako prošetuju, drže dete za ruku, a dete nema neke ispoljavanje, onda vi ne možete primetiti u ponašanju, nije duže samo. To su ponašanje, onda primetite ako je malo duže. Ali ako ovako prođe ili tako komšilu primeti, ne znam, ne može se primeti da apsolutno po izgledu fizičkom da dete ima neki problem. Šta se dešava sa decom koja u nekom trenutku više ne budu deca, ostanu bez svojih roditelja, šta onda? Gledajte, to smo imali ove slučajeve da je oni sada neka trajna ustanova koja je baš za decu, za autizam, ne postoji. Znači, postoje dnevni boravci gde deca budu toku ujutru odu dok se roditelji vrate s posla, pa onda odlaze u porodicu. Znači, smeštaju se u neke ustanove koje nisu detektovane, gde imaju, da kažem, stručno osoblje koje se samo time bave. Ja sam u kontaktu sa mnogim roditeljima, između ostalo srećem, pored ovih mojih roditelja koji imaju mlađu decu, te koji imaju bar stariju decu, gde se jedini sada vide modus, ali pazite, to su financije vezane. Znači, morate imati samo jedno dete koje ima taj problem, da ste vi tu i da posle vaše smrti obezbedite dete tako što će stan nekome dati da živi uz podršku. Sad se razvije taj sistem podrške gde postoje ustanove koje s time baju uz finansijsku čak, znači na panažu neku mesečnu, da sam čula da je nekde oko 50.000, da dete živi u stanu sa defektologom i još nekim i da su ti defektolozi jako korektni, da se bore, da oni se samostale, da samostalnije rade neko u kuhinji nešto, da spremaju u tom stanu, što je jako dobro, da unapređuju svoje sposobnosti. Ali su velika sredstva, sad roditelj treba, koji će roditelj sad ima sredstva da odvoji, sad jedina šansa dok je on tu da se bori, poseda svoj stan, da. Negde tako koji će da obezbedi svoje dete na taj način. To je jedino rešenje. To sam ja, kako ja znam, možda ja nisam informisana druga, ali ja kako znam da tako. Evo da posvetimo još 5 minuta, 6 nam je ostalo do kraja našeg razgovora. Konkretno, kakav je ovo program, ko sve može da dođe, kome da se jave ljudi itd. Pa ovaj program liksoterapije, kažem da je to jedinstven program na svetu gde sam ja radila naučno istraživanje uticaja motorike kao bivši profesionalni sportista. Ja sam eto, da kažem, unapredila sistem sporta, dala jednu novu funkciju sporta, jer sad do sada je sport imao funkciju rekreativnog i vrhunskog sporta. Sada dajemo terapijsku ulogu gde je zaista značajno da sam ja modifikovala putem motorike i trener mora da ima mnogo drugih specijalnih veština gde se interakcijom tih i socijalnih veština i psiholoških veština do komunikacije sa decom radi na tome da putem tih vežbi unaprede svoje sposobnosti koje imaju veoma različite reperkusije. Pre svega svi znamo sama fizička aktivnost koliko utiče na razvoj svih organa. Bolji funkcionalnost organa, bolji metabolizam, bolje napajanje ćelija kiseonikom, znači milion drugih stvari koje su za život zdravije. Onda mi smanjujemo agresiju, jedini na svetu bez medikamenata smanjujemo agresiju kod te. Posle određenog broja treninga mi uspemo da nuliramo tu agresiju kod njih. Onda oni imaju bolji san, nakon korišćenja našeg programa, unapređuju da vrše osnovne životne radnje bolje, brže, socijalizuju se, naviknu se komunikacije, što je najvažnije, nauče odnose subordinacije. Ovde oni nauče da slušaju. Meni dolaze ljudi i kaže, ja pa gde god ode, ne znam, na vežbe, samo kod vas hoće da slušaju, tako. A onda ja kažem, da bi naravno to prosledili, postoji u kuću, mada je dolazilo, nas su zvali iz škole, imali smo dece koji idu baš, bili su u Obrenovcu, skoro smo imali čas tamo gde nas je direktorka zvala i pozvala da gostujemo, je primetila veliki napredak kod deteta koji je u školi, pitali su šta se dešava, s njim unapredio je. Roditelji kažu da su logopedi, defektolozi pitaju šta se dešava, da su primećuje se, u vrtiću, dete je bolje. Ja stalno pominjem taj slučaj deteta koje je kod nas, to je što se rveo sa mnom, kad ide, obožavao je sladoled i kad dođe, on svu decu pobije. Znate, kako god stane u red pre njega, on pomlati i onda stane prvi da uzme sladoled. I baka je došla iz Bora i krenula sa mamom na sladoled
I baka onako već umorna i kaže, jao nemoj, molim te sad opet da tuđeš do decu, idi molim te stani u red i zove druge dece i čekaj svoj red jednom. On kaže, lepo polako, ode i stane tamo. I sad baka gleda i sad čeka kad će nekoga da sruši. I on sačeka troje četvro dece, dođe pa kaže majci, pa dobro šta si ovo uradila, šta se dešava sa njim. Ona kaže, bio je na programu, je nekome to ide, naučio da sluša uz napredovo i tako. Da, to je dobar primjer, ja sam ga zapamtila. Da, da, da. Eto i kažem, ima masu tih stvari. Evo sad sam imala skoro jednu majku koja je došla kod mene i dečak ima 13 godina. I ona mi kaže da se stanje pogoršalo zadnjih nekoliko mjeseci, ne sme da ga izvede napolje, znači ne izlazi iz kuće, zato što je postao agresivan i bolji se sve povredi napolje ako izađe. I onda je čula i zamolila me da dođe kod nas na treningu, da kaže da u školi nikad neće da radi fizičko, da neće nijednu fizičku aktivnost, da nikoga ništa ne sluša. I povela je, pošto sad imaju problem da ga dovedu, nemaju kola, onda sam eto, išla ja da ga dovezem. I onda smo bili na treningu. Ja njoj kažem, gledajte, ja nemam slučaj, ne znam kako da je dete, kog nivoa spektra najnižeg autizma da je odbio da radi na prvom treningu. Uvek se rađa i hoće da radi. Ipak mora da ima te metode. On je došao i odradio ceo trening, da je došao besprekorno. Sve je slušao da je se majka i krstila i deka nisu mogli da veruju. I oduševljeni. I mi se vraćamo sada i on izlazi ispred svoje kuće, ispred kola i u kolima tuče majku i deku. I ja onda izađem i izvičem se na njega, na najstrašnije, tako te nije sramota, šta? I onda vam je rekao, Ljilja je ljuta. Govori pomalo. Iako mnogo ne pozna jedan trening. I pa mama je poslala, kaže, ja on opet hoće da dođe, njemu se jako svidelo. Iako je to meni prijelo što je on rekao da se svidelo, ali mi se nije dopao stavio, jer njima to ne može da se... Da mi se mislim, ako on kaže, meni se to ne sveđa, ja se trudim i radim, znate ono. Njima se ne sveđa, ali kaže, neću da ga dovodim, jer ovo nije razlog samo da im se sviđa, treba da uznapreduju sposobnosti. A ja kažem da je za mene enigma da 90% dece vole da dolaze, iako su, znači, da ipak oni vole autorita da im to prija, znate? Da, da, da. Da oni pokušavaju to da radi, ali da ipak na neki način ima i godi kad ima autoriteta i kad znaju šta treba da uradi, kako da se ponašaju. Dakle, savjet za roditelje da ipak... Ja sam rekla mami, kogu dođe u program sa mnom da radi, ja imam strašnu interakciju i stalno sa roditeljima saradnju i kažem da moramo mnogo da razgovaramo i da moj model ponašanja koji kažem penose kod kuće, da bi se to više uznapredilo dece. Ali ako vi ćutite kad vas on udara, on misli da ako to treba. Da, naravno, pa tako je i sa decom koja nemaju apsolutno nikakav problem, a ne sa decom koja imaju ovakav problem, kakav je autizm. Na internetu ljudi mogu da se informišu sve, da pronađu tako podatke. Jeste, ukucaju link s udruženjem, imamo naš sajt, autizam.srtateskoce.org.rs i telefon 064 118 46 00, mogu da pozovu i da se informišu. Hvala vam Ljiljana mnogo na izdvojenom vremenu. Poštovani gledalci, u nastavku emisije Uz jutarnju kafu pogledat ćemo i čuti najvažnije vesti iz zemlje i svijeta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Onda će mi se u studiju pridružiti gospodin Marko Nicović.